I otvara našu panel diskusiju je gospodin Milutin Prodanović, pomoćnik ministra za infrastrukturu i energetiku. Izađite ovdje ako možete samo, gospodine Prodanoviću, pošto se snima, a tokom rasprave ćemo imati sa mesta. Vi nemate prezentaciju, tako da izvolite. Hvala, ja sam naknadno obavešteno ovom skupu, tako da se izvinjam što nisam mogao na vreme da pripremim prezentaciju, ali želim da vas pozdravim sve u ime Ministarstva rudarstva i energetike, odnosno Ministarstva infrastrukture i energetike. Ono što bih želao na početku da kažem je da sam pažljivo pratio ovaj izveštaj koleginice Nešković-Lopičić i mislim da u njemu ima nekih stvari koje nisu dobro sagledane. A evo čemu se radi. Naime, u poslednjih 7 godina Ministarstvo rudarstva i energetike, odnosno ministar energetike, obrazuje jednu radnu grupu za sigurnost snabdevanja, koja radi tokom cele godine, a najintenzivnije upravo u ovim periodima kada počne grejna sezona. I ovu radnu grupu sačinjavaju predstavnici svih javnih preduzeća, počev od generalnih direktora Elektroprivrede Srbije, Elektromreže, Srbijagasa, zatim javnog preduzeća za podzemnu eksploataciju uglja, zatim predstavnici energetskog sekretarijata iz Vojvodine, predstavnici grada Beograda, predstavnici Udruženja Toplana Srbije i Agencije za energetiku. I na ovoj radnoj grupi uglavnom se sagledavaju tekući problemi, ako ih ima, znači u snabdevanju energentima. Ono što treba istaći je da je ova radna grupa i proširila svoje delovanje, iako Ministarstvo za infrastrukturu i energetiku nema direktne ingerencije na toplane Srbije, odnosno komunalno snabdevanje toplotnom energijom, ali tokom, kažem, ovih 7 godina smo naročito i na to obraćali pažnju, jer niko u ovoj državi nema pravo da zaboravi na tih 6.500 megavata instalisane toplotne energije. Ja neću pričati o ceni energenata, upravo zbog toga što su ovde sa nama sede kompetentni ljudi iz Agencije za energetiku, a i predsednik Upravnog odbora EPS-a, koji je upravo radio na izradi tarifnih sistema i koji najbolje u ovoj državi poznaje cenovne tarife, ali mogu govoriti u ovom delu gasifikacije, pre svega što sam nekada i bio na čelu nekadašnjeg Beogradskog energogasa i znam zbog čega je se razvijala gasifikacija. Gasifikacija je upravo razvijana u skladu sa strategijom razvoja energetike koja je doneta 2004. godine i odnosila se na strategiju razvoja od 2004. do 2015. godine. Umeđu vremenu je donet i nacionalni akcioni plan za gasifikaciju Srbije koji je prošao vladu Republike Srbije, znači vlada ga je donela, a ova strategija o kojoj sam pričao čak je usvojena jednoglasno u Skupštini Republike Srbije. Znači, sve je to, da kažem, rađeno na državnom nivou i ideja je naravno bila da se energetski sistem rastereti. Znači da se više potrošača priključi na gas, a da se manje koristi električna energija za zagrevanje stanova. Uvek se kritikuje to što od nekih 80-ih godina nije napravljen ni jedan ozbiljni termoenergetsko postrojenje. To je tačno, ali moram da kažem da ovih poslednjih 10 godina, iako su u Elektroprivredu Srbije ušle velike pare u vidu
i donacija i povoljnih kredita. Ona su upotrebljena upravo da se revitalizuje sistem, znači, koji je bio urušen i od NATO bombardovanja, koji je bio urušen i od nemanja dovoljno novca da se investira u kvalitetne remonte. Tako da na kraju ove, da kažem, sezone, naravno koja je još nije prošla, i na kraju ovog pika koji nam se desio, naša postrojenja su radila sa zavidnim koeficijentom 96,7% iskorišćenja. Pazite, to je stvarno iznad evropskog nivoa. Mi da smo, recimo, novac, taj koji smo uložili u revitalizaciju i oporavak elektroprivrednih kapaciteta, uložili u neke dve nove elektrane, bilo da je to Kolubara B ili TENT B3, mi bi sada u ovoj situaciji bili u mraku. Zašto bi bili u mraku? Zbog toga što svi oni kapaciteti na koje se oslanjamo i koji su sada radili, oni ne bi bili revitalizovani i ne bi mogli da rade ni sa polovinom svog kapaciteta. Znači, da bi se o tome raspravljalo i da bi se kompletno sagledala situacija, znači, mora se poznavati stanje elektroenergetskog sistema, kakav je bio, šta je urađeno i kako on sada izgleda. Sve to što su, da kažem, što su pominjani rekordi o proizvodnji, o čemu će verovatno govoriti i profesor Marković, je jedna, da kažem, neslavna priča o rekordima. To je priča o prenapregnutosti sistema, to je priča o brzoj amortizaciji sve te opreme koja je radila danonoćno u ovih mesec dana. I moram da kažem da ne daj Bože potrajali još 10-15 dana hladni talas, znači jednostavno ne bi mogli da se borimo sa ovakvom situacijom, pogotovo što niko nije pominjao, recimo, dopremu uglja, kako je se ugalj dopremao, kako je se ugalj na minus 25, na minus 28 eksploatisao u Kolubari, u Kostolcu i tako dalje, koje su imali probleme na samom kopu radnici površinskog kopa gde se ugalj eksploatiše, pa zatim treba taj ugalj transportovati do deponija, pa ga treba ubaciti u kotao, sagoreti, proizvesti električnu energiju i transportovati. Ono što je bilo za nas i čega smo se plašili, to su masovne restrikcije, ne zbog toga što bi neko ostao 2 ili 3 sata bez struje, nego što na veoma niskim temperaturama je velika mogućnost otkazivanja sistema u raznim manipulacijama isključenja i uključenja pojedinih delova grada. I moram još jednu stvar da kažem, o čemu se isto vodila polemika u novinama, a to je taj famozni plan restrikcija. Znači, svaka ozbiljna kuća, svaka ozbiljna firma mora da ima plan restrikcija, pa čak i da se one primene možda i u julu i u avgustu, jer može doći do nekog nenadanog otkaza u sistemu i vi morate da spašavate sistem na taj način što nećete određenim delovima u Srbiji isporučivati određene količine energije. Znači, taj plan uvek postoji, samo je bilo pitanje da li će se primeniti ili se neće primeniti. Evo, ja nisam iskoristio 12 minuta, dao sam neku uvodnu reč. Biću slobodan za sva vaša pitanja. Eto, toliko za ovaj prvi deo. Hvala vam.